Kipar je, Kipar je projekt koji je, koji je lud na više nivoa. Čovjek je sin nekih političara. Njegov čale je bio ambasador u, u Pakistanu i još negde. Kiparski ambasador. Ove, i on je sad povezan sa svim tim nekim ešalonima vrlo visokim. Kipar je još uvijek ono, teško koruptirana država. Ove, raspada se yoga. Žena koja je bila neki šef u Genexu je neke pare trebala da opere za sebe i on je od toga uzeo neka 4 miliona provizije. I on je od ta 4 miliona evra provizije napravio sebi firmu koja je satelitski provider. Satelitski internet, mobil, ono, voice over IP, telefonija, rentiranje satelitskog prostora, sve. Iscimo je neka dva Ukrajinca da mu napre sistem i on u tom trenutku ima 35 zaposlenih ukupno. Od toga i su pet neke čistačice i razumeš, znači sales, accounting, ima jednog sistem administratora i jednog programera. I ima, ne znam, 20.000 usera. I u fazonu je ja ne, meni treba neko. Naš kao, ja ne, naš, ne znam. Ja da ne znam. Ja ne znam, ono, naš. A selja, ono, naš, razdrljena košulja, ono, drapa sisu, razumeš, i priča sa princem. Znači,